Naime, raspisali ste konkurs za upis nove generacije. Interesantan podatak, morat ću da kažem, 99. generacija u 99. godini postojanja ove škole, je li tako? Jeste, drago mi da vas pratite. To je, eto, zanimljivost da mi upisujemo 99. generaciju, a upravo naši brucoši su najviše bi, jel, očekivali dece koja su rođena 99. godine, naravno primali i one starije. Konkursni rok je već izašao, od 18. do 22. juna, od 10 sati u školi pripremna nastava. 25. 6. i 7. juna je prijavljivanje kandidata, 28. juna je sam prijemni ispit. Na prijemnom ispitu se polaže test opšte informisanosti i test iz srpskog jezika. 29. je već preliminarna rang lista i 5. i 6. sam upis, tako da je to, eto, nešto što nam predstoji u narednih meseci i dana. Što se tiče programa, da li se tu nešto značajno menjalo? Mada, opet da kažemo, prateći rad škole nije ni bilo neophodno, s obzirom da je zaista kvalitet prisutan. Pa u ovih, eto, par meseci nismo konkurisali kod Erasmus kancelarije za jedan Erasmus projekat na kome smo partneri. Naime, radi se o karijernom centru za vođenje i celoživotno usavršavanje, gde očekujemo pozitivne ishode, obzirom da se to konkuriše direktno, se dokumenta predaju u Briselu, tako da još uvijek nemamo povratnu informaciju, znamo da je prihvaćen, da je u toku procedura pregledavanja standarda i ciljeva ishoda i svega što predviđa taj projekat. Tako da, eto, čekamo ishode, kao i čekamo ishod o Erasmus povelji. Moram da kažem da je Erasmus povelja unapred rezervisana samo za visokoškolske ustanove, naime to je jedan dokument gde sve visokoškolske ustanove koje poseduju taj dokument, odnosno tu povelju, imaće mogućnost da studenti koji u našoj školi završe 2, 3 ili 12 ispita dve godine mogu sa svojim uverenjem o položenim ispita da odu bilo gde u bilo koju evropsku zemlju i nastave svoje školovanje upravo tamo gde su stali, na istim ili srodnim fakultetima, što isto važi i za studente iz Evrope da mogu da dođu kod nas, tako da je to zaista jedan, mogu reći, veliki korak unapred. Nadamo se pozitivnim ishodima i tu. Predali smo takođe u ovih par meseci i konkurisali kod Komisije za proveru i akreditaciju kvaliteta u Ministarstvu prosvete za otvaranje master programa. Ono što ne znam, lično znamo, jeste da smo prošli recenzije pozitivno, čeka se samo izveštaj, ali zbog formiranja tela, obzirom da je prethodne komisije istekao mandat, čekamo formiranje komisije i mi već od oktobra, odnosno novembra meseca upisujemo i strukovni master koji je konačno zakon prepoznao. Prema tom programu, koliko biste upisali studenata na masteru? Kolika je kvota? Kvota je 30 studenata, međutim, mi se nadamo da popunimo svih 30, a proširenje liste je svakako ministarstvo je uvek do sada odobreno, tako da apsolutno nas broj ne ograničava u ovom momentu, ja bar mislim. Kada smo nedavno uradile jedan intervju vezan za program za novine u školi, pomenuli ste da je praksa ono na čemu ćete raditi u buduće i ono što je zaista studentima ove škole najpotrebnije. Hoće li se i u buduće raditi na tome, da li se po tom pitanju nešto menja i da li se praksa u odnosu recimo na pre 5-6 godina malo promenila za sadašnje studente? Mislim da se značajno promenio sam pristup u obrazovanju, odnosno u našoj školi, samim tim što imamo novine koje tek slede. Mi ih imamo programom već od 2012. godine na osnovnom programu. Naši studenti u timu rade na projektima u vrtićima, tako da ja mislim da smo mi preteča onog što tek sledi u predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Pritom moram da napomenem da je nastavno veće na prethodnoj sednici
donela odluku da smo spremni da izađemo i u susret i da otvorimo eventualno dva odeljenja pripreme predškolske, dve pripreme predškolske grupe u školi, tako da bi tu i sami profesori posebnih metodika zajedno sa studentima mogli da se uključe u rad i da sve ono što su novine u predškolskom vaspitanju pokažu, prikažu, pomognu na delu.